Adame. Adame. Nemoj se ljudi. Ja kad meni, kad je meni loše, družana, dođi Kenja. Biće, okej. Brž, bre. A šta je bilo? A šta je bilo? Brž, bre. Šta je bilo? Reci me, reci me. Možda zapalimo jedno. Hajde da zapalimo. Nemoj, neću. Hajde da zapalimo. Hajde sa mnom da zapalimo. Hoću ja da zapalim. Hajde sa mnom. Nije meni, nije meni. Neću. Ajde da zapališ. Ajde, zbog mene, ajde molim. Dobro, će me pustiti. Ajde prvo da zapališ. Nije će. Zajista se vidim.